Stvarno piše Piše mi. Francuski bolje Može od biti jednog. francuski. Ja Mary. Da, i molite, ja moram obrisati usta zato što moj muž neće se ljubiti sa mnom dok imam karmin. Ne znam za vas mlade dame, ali muškarci koje ja poznam uglavnom mrze da se ljube sa ženama koje su našminkane. Da, ja sam Zato se sad ljubim u klubu. Da, problem. misliš da je to? Pazite, znate li koliko minuta? Na televiziji je mnogo, ali nešto će nam raditi, Mato, samo ti kažem. Nećemo ništa. Nikad bude minut. Da. Vidi, mi nećemo biti, da znam kažem, ima koliko je to ostalo sati, to snimaju i vidi, Dobro, ne znam koliki gini sam rekao da ljube 15 sati. Dobro, pa se upotrebljava ruke, mogu i duže. Vidi, Turka, možeš staviti šta god hoće, ja mogu da se ufliram. Šta treba još da dodam? Tako je, Malo Raša. desno, malo levo. Dobro, ali pojente da se ljubite 60 sekundi. Ti dosta ovdje. Ali francuski prima znači jezikom. Sve je krljenje do... Tako je, što bi rekao naš staro, tako. Što bi rekao naš staro, ako ne prijado, ja mogu se malo pomeriti. Da mi je... Dođi da te naučim. Ne, samo vi, Ili Oskar. ne se jedno je. Ja ljubim sebe. Vratim ja mali. Može. 3, 4, sad. Oba. Vidi, ne odvaje usta. Ne odvaje usta. Ajde, polako ljudi. Šedite se. Nije baš 5 sekundi. Ne pričaj. Ne pričaj. 30 sekundi. To, Rašo. To. Još je, to, bravo Rašo. Još, koliko još, ne diši. Možda li dišu. Pa šta će mnoge za pisanje? Još oko, dobro još 10. To. Zato ja pričam je 5. Gotovo, bravo.